Kako knjiga, kada je sutra tek promocija. Pesna o menadžerici. Znači, kad znaš kad kažem ja. Oslavi, ja. Sika.
čekali smo svakog posebno gleda dresove, majice, ondravo. Mano, samo desno, molim te, hvala. Dobar dan svima, dobrodošli na svečano otvaranje nove prodavnice košarkaškog kluba Partizan Mozart Bet na adresi Kralja Milana broj 6 u centru grada. Kao što vidite, prostor je modern, nov, ponosni smo na njega i nadamo se da će i naši navijači biti ponosni. Da ne bi ja puno dužio, puno pričao, zamolit ću našeg direktora kluba Duleta Karavesevića da nam se obrati i kaže nešto više o i o ovom šopu i o nekim novinama koje planiramo u budućnosti. Dobar dan svima. Hvala što ste došli u velikom broju. Otvaranje ovog šopa je velika stvar i nova etapa za naš klub. Kao što ste primetili, šop je veći, luksuzniji, moderniji, sa više asortimana, što neko ide u skladu sa rastom kluba. Nastavit ćemo da donosimo nove stvari, potrudit ćemo se da ispravimo neke nedostatke ako su bile i da ispratimo sve što nas čeka. Malo pa smo videli kako si sa majicom, sa tvojim likom, pa kakvi jesi? Pa sjajno, pre svega sjajno je da se otvori ovako neka radnja i izgleda stvarno fantastično. Drago mi je će naši navijači imati još jedno mesto gde će moći da kupuju razne rekvizite, da nose na utakmici, da nas podržavaju kao i do sada, tako da sjajno imati još jedno ovako mesto. Pa evo, ajde malo da pričamo o onom što sledi narednih dana, prvi meč je blizu. Dobar tajming za otvaranje radnje. Prva utakmica na domaćem terenu u Euroligi sigurno će biti sjajno. Igramo protiv Barcelone, sjajan tim, verujem da ćemo ispuniti halu do posljednjeg mesta. Svi jedva čekamo tu prvu utakmicu na domaćem terenu. Sigurno će biti zanimljivo i nadam se da ćemo svi zajedno uživati i na kraju se radovati pobjede. Evo, može i neka tvoja poruka za navijači što se tiče ovog šopa i što se tiče utakmice? Pa ništa, kao i uvek, da nastave. Našim navijačima ne treba puno govoriti jer oni znaju šta treba da rade i uvek su uz nas, tako da želim da samo napomenem da nastave da nas podržavaju kao i do sada, da imaju još jedno mesto gde mogu da nađu razne stvari koje mogu da ih povezuju sa nama, tako da dođu da posete radnju jer, kažem, opet sjajno mesto i drago mi je da smo otvorili još jednu ovakvu radnju. Šta je prioritet mladih? Sada je